Agrokaravan nastavlja svoje putovanje po Srbiji. Ove nedelje vas vodimo u opštinu Odžaci. U ovoj epizodi čućete priču o ponosu ovog mesta, crvenokosoj boginji, a saznaćete i šta je svojevremeno povezivalo britansku mornaricu i Odžake. Upoznaćete jednog od najvećih povrtara u Srbiji, Pavela Valenta, čiji krompir je dobio preko 120 nagrada u zemlji i inostranstvu. Vidjet ćete i centar za veštačko osemenjavanje i embriotehniku čuven po kvalitetnom genetskom materijalu bikova koji se koristi kako u Srbiji, tako i u svetu. Sve to samo na Agro TV-u, u dobro poznatom terminu. Nedelja, 16 časova i 5 minuta.